Ćao svima. Evo opet jedna serija videa, kad sam uhvatila vreme da napravim više videa. I sad hoću da pričam o tome zašto ne treba kriti svoje probleme. Ja sam neko ko ne krije svoje probleme, bar one kojih sam svesna. I to je meni mnogo pomoglo u životu, u smislu da i pre nego što sam se razbolela i imala te neke psihičke probleme, to jest psihičke stanja. To sam davno primetila da kad god neko mi ispriča da imam neki problem, ba nije bitno, stranac, neki sretnem ga na ulici ili ne znam, jedno vreme, recimo radila sam u kafiću i bila sam u fazonu kuću da kupim kućnu biciklu, nisam imala dovoljno para, pa sam razmišljala da kupim polovnu i pričam s jednim gostom, tu čovjek živi preko puta u zgradi i kaže, hoću da kupim polovnu biciklu i on mi kaže, daj, ne mlati se, molim te, eno ti moja kućna bicikla stoji u podrumu, niko je ne koristi, nosi tu biciklu, vozi je. Znači da ja njemu nisam rekla onako usput šta ja planiram i šta me muči i pitala ga možda za savjet, u smislu možda čovjek zna neko ko prodaje polovnu biciklu, ne bi ni dobila biciklu. S druge strane, ono što sam isto primetila ranije je to da idem u ulicu i onda bacim đubre, mislim, sretnem đubretara ili nekog usput, nepoznatu osobu, i krenem u neki razgovor. I ja kroz taj razgovor, sad ne pričam ja njemu ono što se meni dešava, ali mi se pričamo neku temu, započnemo i ja u trenutku imam neke uvide u neka svoja verovanja za koja nisam ni znala da ih imam. Znači, izađe mi na površinu nešto što nisam ni znala da imam stav o tom nečemu. Tako da, stvarno preporučujem svima tu neku priču sa drugima. S druge strane, kad sam se ja razbolala, recimo, uopšte nisam krila šta se meni dešava, da ja jedan put imam probleme sa stomakom, da ne mogu da ustanem iz kreveta, da ne mogu izađem napolje, ne znam ovo, ne znam ono. I pošto sam svima to pričala, na mene su dolazili ljudi koji imaju slične probleme i koji su na neki način prevazišli to nešto, pa su mi davali savete, jedan jedno, drugi drugo, ali da ja njima nisam ispričala šta se meni dešava i šta me muči u ovom trenutku, oni mi ljudi ne bi ni rekli, nisam ni znala za mnogo od njih da imaju te neke probleme koje imam i ja. Pa onda recimo, ne znam, trebalo sam nešto da idem na plac sa mamom, da ja vozim, pa kao sad ja popila neku tabletu za smirenje. Ne, nisam tad ni pila tablete za smirenje. Ja sam bila u fazonu kao, ma daj, tablete za smirenje, te mam posla. Ja sam normalna, nisam ja luda. Međutim, znam se, treba idu neki komši naši i kaže meni ova žena, ja sve kao odugovlačim, sve čekam da se malo sredim, da mi se sredi stomak, pa ćemo da idem, da krenem. I kaže meni ova žena, kaže, imam ja neke tablete, kaže, ja to popijem, kaže, popijem pola kad me kao tu nešto po glavi, kad me nešto počne mi mili i to. Ja u neprijatno mi ljudi me čekaju, treba da vozim, mislim. Ja haosu kažem, dajte mi pola te tablete da probam. Ja koja u životu nisam dala popijem lek za smirenje. I žena mi da tabletu i ja popijem to. I za 15 minuta ja ustajem i kažem, ajmo. I bez problema odvezem 40 km nas četvoro. Nisam ni primetila da sam išla. Mislim, da nisam primetila, uživala sam. Ali da ja nisam rekla da imam taj problem. Ona mi žena ne bi ni ponudila njen lek. Ja ne bi saznala za lek koji se danas kunem. Nije bi to reći da vam pričam za tom leku. Tako da vam preporučujem da pričate ljudima šta vam se dešava u smislu problema. Ne u smislu da sad očekujete od svakog savjet, ali kroz priču, mislim, prvo možete dobiti savjet, drugo, možda ljudi imaju slične probleme pa mogu da vam kažu svoje iskustvo, pa vi iz tog njihovog iskustva da izvučete neki svoj zaključak, šta bi bilo dobro po vas, šta bi vi mogli da preduzmete. S druge strane, možda čujete za nešto
za neku metodu, za neku tehniku koja bi možda vama odgovarala, koja bi vam prijela. Ne prija nama svima sve isto. Znači, dobro je čuti ono različita mišljenja, ali kažem vam, ne možete da čujete različito mišljenje ako neko drugo mišljenje, ako ne pričate o tome šta se u vama dešava i šta vas muči. Pa sad, ne mislim samo na bolest, nego mislim na ovo što sam malo pre rekla. I sad, kad pričate sa đubretarom, možete da dođete do nekih svojih stavova i nekih zaključaka o sebi, o životu, o svemu, za koje niste ni sanjili da ih imate uopšte. Do nekih uvida o samom sebi, koji mogu totalno da vas ono kao, pazi, ja imam mišljenje o tome. Dotle niste ni znali da imam te mišljenje o tome. Znači, nemojte da izbjegavate priču, nemojte da izbjegavate da bude ono kao se sva priča svodi, ja to mrzim iz dna duše. Ona se priča svodi na onaj, što kažu u Englezi, small talk, kao, kako je vreme danas, jo, kako si, evo, dobro sam, kao, mislim, šta ste rekli jedan drugom, ništa. Se ako pričaš, ako te neko pita kako si i vidiš da je zainteresovan, pa pričaj mu kako si. Si dobro, si loše, šta te muči, šta te ne muči, šta ti se dešava, šta ti se ne dešava, mislim, šta bi volao ti se dešava, šta god. Jer, kažem vam opet, ne zato da bi vi dobili savjet od nekog drugog, nego zato što prvo, s jedne strane, mnogo vam je lakše kada ispričate nekome šta nam se dešava, možda nam i ne bude lakše, možda nam bude teže, ali opet i ta težina dovodi do nekog zaključka unutar samog sebe, do nečega što vi primetite da može da možete da promenite, da možda vam koristi, da... Znači, nemojte se zatvarati, misli, svi nešto kao zatvaraju se, svi nešto neće da... Misli, počeli smo se zatvaramo sve više i više u odnosu na pređašnje vreme, tako da kažem, predno 30-40 godina, tako kažem. Svi smo u fazonu kao, nećemo da pričamo, zato što će komšije da nas ogovaraju ili ovaj će da nas ogovaraju, ono, ma šta je vas briga ko vas ogovara, bitno da vi rešite svoj problem. Neko se ogovara koliko hoće, nek pričaju na sva usta. Moji svi ovde u kraju, sve četiri zgrade i ceo kraj je znao kad sam bila bolesna i svi su bili u čudu što sam se ja razbolala, mislim da sam pre toga živjela 800 na sata. I evo, prošle su tolike godine, nisu ni malo. Verovatno su vam govarali u to vreme i bili u čudu, kao vidi ovo, kao jedan put ono kao skrenula je. Međutim, evo, prošle toliki godin, ljudi mi gledaju s poštovanjem, mislim, sa svima imam, ono, ne družim se sa svim ljudima ovde u četiri zgrade, ali imam i oni normalan odnos, ljudima normalno gledaju, imaju neke normalne komentare, što više da bila sam par nekih komentara, tipa, kako je dobro domaćica, mislim, ja domaćica. Mislim, nisam loša domaćica, ali mislim, nisam očekivala takav komentar, mislim, posle svih onih mojih kuršlusa koje sam imala, imala sam svakakve kuršlusa u kraju, mislim, poludak. I da se stvarno mogli pomisliti se totalno ono, slajznula. Međutim, ne, evo, sve je ono došlo na svoje mesto, tako da otvorite se, ljudi, pričajte, kroz priču sve možete sebi da naučite. I uživajte u konverzaciji sa bilo kim. Mnogo pomaže. Osim ono što kažem, pisanje, što uvek naglašavam, ipak razgovor sa ljudima dovodi do nekih svojih. Znate, ono kad pričate s nekim, uvek razmišljate o tome što pričate, o toj temi, pa razmišljate o tome šta vi mislite o tome, pa kakvi su vaši stavovi. A ovako kad sedite sami, vi ne razmišljate o toj temi. Ono, gledate nešto na televiziji pa da možda nešto razmišljate, ali opet ne možete da verbalizujete taj neki svoj stav dok ne pričate s nekim. Tako da, otvorite se i pričajte sa svima o svemu što vas muči, o svemu što volite, ne volite, jer tako ćete najviše stvari naučiti o samom sebi. Ok? Ćao!